Okej. Pošto je već suviše kasno, pa neću moći da završim čas, morat ću da izađem ranije da me ne zaključuju zgradi. Ja sada snimam samo deo, pa vidjet ćemo kako ćemo da spajamo to posle i šta ćemo da radimo. Dakle, šta je ostalo sporno? Ostalo je sporno, na primjer, ljubičasto, da rešimo pitanje vođenja diode D3. Dakle, dioda D3 je ostala ovde pod znakom pitanja, ajde sad da raščistimo šta se događa s njom. Šta se događa s njom kada je ispražnjena magnetizacija, prestale su da vode D1, D2. Dakle, nema nikakve potrebe da bilo kakvu struju ko gura kroz primar sekundara, kroz primar ni kroz sekundar, dakle, ne postoji ništa, idealni su uslovi da transformator visi u vazduhu. Dakle, jednostavno ispraznili ste magnetizaciju i induktivnost, bila je raskačena dioda D3, zašto bi ona počela ponovo da provodi? Razlog za ponovno provođenje dioda D3 je upravo u tome što dioda D3 vodi, D4 vodi. To D4 što vodi ima nekakav forward voltage drop i taj forward voltage drop je recimo 0.8 V. Ajde da lupim tako nešto. Dakle, da nije Schottky dioda, nego da je neka obična dioda, iz nekog razloga je takva birana, i to je to. Zašto vodi na 0.8 V? Zato što ima značajnu struju IL koju mora da vodi. Ok. E sad, ako vam je u kratkom spoju transformator, to znači da je odavde do ovde 0. To bi značilo da je na diodi D3 plus minus ovako napad opet 0.8 V, što će reći da ona ponovo vodi. Ne može. Naravno, dok su bile idealne diode, što je bilo nacrtano tamo dole, sve je bilo čisto. Dakle, ovo je u nuli, ovo je u nuli, ništa se značajno ne događa, ovo vodi struju, ova drži napon na nuli, ovde struja stoji na nuli, nema šta da vodi sve vreme. Međutim, kada pustite da diode budu malo realnije, vi ulazite u problem. Zašto ulazite u problem? Zato što dioda D3 vodi. Međutim, koliko struju vodi ta dioda D3? Ako bi ona vodila nekakvu struju, onda bi ona morala da zadovolji amper navoja balans na idealnom transformatoru. Ja ću sad ovde da oslobodim malo prostora. D je manje od jedne polovine, ovo nisam objasnio. Samo to da označim sebi da ne zaboravim. Dakle, D manje od jedne polovine. Dakle, gde smo stali? Stali smo kod dioda D3 i D4. I šta će da se događa? Koliko struju vodi dioda D3? Vidite, ako vodi dioda D3, dioda D3 vodi struju takvu da je N puta ID3 sa plusom koji izlazi iz tačke, a ovde ILM izlazi iz tačke, znači bit će plus 1 puta ILM, dakle ID3 izlazi iz tačke, ILM izlazi iz tačke, je jednako nuli. Aha, dobro. To je jedna stvar, to je jedna načina. To znači da nema struje ID3 bez struje ILM kad ne vode prekidači i diode. To znači da je to ID3 jednako 1 kroz N puta ILM. Pitanje odakle ILM? Ako je ovde neka mala struja koja protiče kroz diodu D3, neka bude napon na njoj 0.5 V, takav je bio primer dati prošli put kada sam snimao običan forward konverter. I šta se tad događa? Dakle, napon na primaru, na sekundaru transformatora je ovde 0.3 V. Tih 0.3 podelite sa N i dođe sa minusom na tački, minus plus 0.3 V kroz N. Ovde. Dakle, ja imam nekakav negativan napon na magnetizacijone induktivnosti koji gura struju u suprotnu stranu. Odnosno, LM DILM po DT je jednako čemu? Napon je V, ovo je ovde. On je VD4, to je napon koji je napon direktne polarizacije VD4. Dakle, ja ću ga napisati sada kao napon direktne polarizacije. Biće VD4 minus napon VD3. Pa je to sa znakom minus, je li tako? Dakle, VD4, je li tako, dolazi na netačku. VD3 je nasuprot tome, jeste. I nema ništa. Dakle, samo će biti minus VD4 minus VD3. Ajde da ih im napišemo, da vas ne zbunjuje. Dakle, ovako će to da izgleda. Plus, minus, VD4, dakle, označen je kao napon direktne polarizacije, plus, minus, VD3, a ovaj napon ovde sa minusom, sa plusom na tački i minusom na netački će da bude NVLM. Ok? I onda šta imate? Imate da vam je NVLM jednako
VD3 minus VD4, odnosno da vam je VLM jednako, napisak 3, VLM jednako minus VD4 minus VD3, ja ću tako da napišem jer mi je lakše, kroz F. Dakle, ovde će biti minus VD4 minus VD3 kroz N. Dakle, šta će da bude sa strujom magnetizacione induktivnosti? Ako su VD4, samo naglasite, VD4, VD3 su forward voltage drops. Dakle, da je nakon direktne polarizacije na invest. Zašto sam tako označio, zašto sam promenio označavanje i zašto sam ovde napisao minus? Zato što D4 vodi veću struju. Prema tome veći će biti napon. Kad oduzmete manji napon, VD3, koji vodi skoro ništa, onda ćete imati nekakav negativan napon na magnetizacionu induktivnosti. Napon na magnetizacionu induktivnosti koji je negativan će da pogura u suprotnu stranu ILM i ona će da postaje malko negativna. To u merenju jedva da možete da vidite, to će da bude ovako. Međutim, do čega to dovodi? To dovodi do toga da vama sigurno provodi dioda D3. Dakle, više nema znaka pitanja kod diode D3. Evo ga, obrisan znak pitanja i možemo konačno da završimo struju, provođenje, dijagram provođenja D3. Dakle, ovo je gotovo. Ok, šta će, do čega će još to da dovede? Dovešće do toga da ćete ovde početi sa nekom malom negativnom strujom koju nećete da vidite skoro i to je to. To će se naravno pojaviti tu i tamo još ponegde ta struja, međutim ona ništa fundamentalno neće da promeni okolo. Ono glavno što radi provođenje diode D3 jeste da ubija ringing na magnetizacionoj induktivnosti. Napon će biti čvrsto definisan i S1, VS1 i VD2 će biti isti, VS2 i VD1 će biti isti. To je to. To je ono što će se događa. Naravno, to će da se događa sve dok teče struja IL. Kada uđete u discontinuous conduction mode, solid gold, tada šta će da se desi? Prestanu da vode D4, prestanu da vodi D3. Može da se desi svakakav ringing, može da se desi svakakav ringing i onda Bog sveti zna šta će da vam se ovde događa. Jedino ćete imati limitirano diodom D2, da ne može napon ovde da vam padne ispod nule, diodom D1 da ne može ovde napon da vam skoči iznad VI. I to je to. To su vaše ograničenje. Dakle, vidite kako u discontinuous conduction modu može ponovo da se pojavi ringing, ali u continuous conduction modu neće biti ringinga i to će biti direktna posledica diode D3 koja provodi, ali jedva provodi, provodi nekakvu jako malu struju. Dakle, to je stvar koju smo razrešili. Šta je ovde ono što treba da naglasim, to je, ovde sam vam nacrtao ovo kolo, dakle, tu su diode, ovde će vam biti dioda. Ne, tu neće biti dioda, tu će biti transformator, sad čekajte, dioda je sa desne strane. Dakle, ovde je transformator sa N, ovde je dioda D4, a dioda D3 je išla na ovu stranu, D3. Ja mislim da je sad potpuno jasna slika. Vidite koji je užas što nemate pristojnu tablu, pristojnu veličinu tabla. Nemam gde da je stavim u kancelariju, čak i ovo mi zagrađuje orman. Dakle, to je ono što je bio problem. I to je razrešeno. Kažem vam, Dušan Prica, student, je pokrenuo to pitanje i rešavajući njegova pitanja smo došli do toga, on je to čak radio, merio, probao i zaista je tako. Dakle, to je to. To smo razrešili. Imamo da razrešimo još dve stvari. Ovde sam pomenuo nešto što sam zaboravio, da je duty ratio manje od 1/2. Da bi vam se demagnetizovalo jezgro, 2D TS mora struja da padne na nulu pre TS, dakle ovo ovde je TS. Dakle, 2D TS mora da bude manje od TS, ovo se skrati, 2D je manje od 1, odnosno duty ratio mora da bude manje od 1/2. To je ograničenje za duty ratio kod forward konvertera sa dva prekidača. Dakle, potpuno poznata stvar, potpuno očekivana stvar, samo što je vrednost nema više veze sa N, ili sa M, kako smo već zvali onaj broj navojaka, onaj prenosni odnos demagnetizacionog namotaja, nego je fiksirana na 1/2, pošto se isti namotaj koristi i za magnetizaciju i za demagnetizaciju. Isti napon se koristi i za magnećenje i za demagnetizaciju. Realno ne koristi se, zato što vam je napon za demagnetizaciju nešto veći, zbog forward voltage dropova dioda koji povećavaju taj napon, a za magnetizaciju je malo manji od VIM zbog forward voltage dropova na tranzistorima koji su skoro ništa i ovako i onako.
Dakle, diode su te koji će da naprave da malko brže vršite demagnetizaciju nego magnetizaciju, međutim, kažem, nije neka naročito značajna stvar za praksu. Ok, to je to. I naravno, šta je još ostalo? Ostalo je da vam objasnim slučaj šta se događa zbog rasvjetnih induktivnosti. Dakle, prednost velika forward konvertora sa dva prekidača je u tome što discontinuous conduction smo završili, dakle, što rešava problem snabovanja time što imate dosta dobru situaciju sa rešavanjem rasvjetne induktivnosti pomoću dioda D1, D2. Potpuno ista stvar koju ste imali i kod flyback konvertora sa dva prekidača. Međutim, kod flybacka sa dva prekidača, vi ste imali diode D1 i D2 koje se uključuju samo sporadično od isprazne rasvjetne induktivnosti. Kod forwarda, diode D1 i D2 rade ozbiljniju stvar, one vrše demagnetizaciju jezgre. Ok. I sad, šta nas interesuje? A šta će da bude u kolu ako postoji nekakva rasvjetna induktivnost? Modele transformatora sa rasvjetljenjem sam vam radio kada sam pričao flyback konvertor i rekao sam da možete da birate, imate 4 parametra od kojih možete jedan da izaberete slobodno, ona 3 ispadnu iz modela iz jednačina koji karakterišu linearni transformator i možete da preslikate da vam L sigma, da vam rasvjetna induktivnost bude samo na jednoj strani, odnosno u ovom konkretnom slučaju na primarnoj strani. Ako je to tako, ja sada treba da uzmem i da izanaliziram dva slučaja. Jedan slučaj je uključenje prekidača i drugi slučaj je isključenje prekidača. I sad te slučajeve treba da izanaliziram. Valjda će ova krpa da odredi taj posao dovoljno dobro. Treba da izanaliziram te slučajeve da biste videli kakve posledice to pravi kod provođenja dioda. E sad, imate neku analizu toga u vašoj skripti i ta analiza je urađena detaljno. Šta je mana detaljna analiza? Mana detaljna analiza je kada je suviše detaljna. Jer kada je analiza suviše detaljna, onda se izgubite u jednačinama i nastane problem. Sad ćemo da probamo da uradimo istu stvar sa jednom aproksimativnijom analizom. Dakle, nešto što će da ima jednostavniju matematiku, ali će sve fenomene koji su relevantni da vam relativno dobro karakteriše. Kako ću to da postignem? Postići ću tako što ću da pretpostavim neke stvari koje su potpuno realne. A to je da je L sigma, da je rasvjetna induktivnost mala, te da stoga njen uticaj tokom periode neće da bude veliki. Dakle, struja L sigma će da ima značajan i napon L sigma će da ima značajan uticaj samo prilikom komutacije i to u kratkim vremenskim intervalima. Kada se događa komutacija? Uključujete prekidače ovde u okolini nule. U okolini nule vam je ILM na nuli i IL vam je oko I nula. Dakle, to će biti prvi slučaj. Dakle, prvi slučaj će biti slučaj kada će S1 i S2 da sa stanja 0 prelaze na stanje 1. I u tom slučaju ja ću da pretpostavim sledeće, da mi je ILM jednako 0 i da mi je struja kalema IL jednako I 0. Ok, to je to. I šta ja treba da uradim? Ja treba da prebacim provođenje diode sa D4 na D3, i šta još treba da uradim? Pa ništa, to je otprilike to. E, dobro. Kada je već takva situacija, ja ću da uzmem pač ovo kolo da modifikujem. Ja ću da nacrtam na mesto kalema strujni izvor sa strujom I0. A LM će divno da bude zamenjeno otvorenom vezom, dakle ne može da bude jednostavnije, dakle ILM je jednako 0. Dakle, ja sam pretpostavio da je rasvjetna induktivnost dovoljno mala, da tokom komutacijonog intervala, tokom prebacivanja provođenja sa prekidača koji ste uključili na diodu D3, da ona kompletno preuzme provođenje od diode D4, neće ništa da se događa značajno sa strujom magnetizacije i ništa neće značajno da se događa sa strujom kalema. Dakle, da je to dovoljno kratak interval, tokom koga mogu da smatram da mi je struja kalema skoro nula, struja magnetizacije je skoro nula i da mi je struja kalema skoro I nula. Ok, to je to. E sad šta smo imali? Dakle, ja imam situaciju da sam ja prikačio S2, S1. Dakle, oni su mi sada postali provodi. Čekajte, S2, S1 mi ne trebaju, samo mi zgubljuju ovdje, imam previše oznaka na tabli. Sad se ovo već malo i teže prati, zato što ima puno oznaka i puno matematike. Dakle, evo, to smo završili. I gde smo sad? S1 i S2 su uključeni i imam da je IL sigma
od nula jednako nula. Mhm. Super. Dobro. E, kad se to desilo, šta se događa posle? Dakle, kako meni izgleda kolo? Dakle, uključio sam S1, uključio sam S2 i počinje da raste struja L-sigma. Ok. To je to. Koliko će ono da raste? Zavisi od toga šta će da bude napon na L-sigma. Dobro. A šta imam ovde? Ovde imam I0 struju. Ta struja I0 je struja Kalema i to se ponaša malte ne, odnosno pretpostavljeno je da se ponaša kao strujni izvor. Ono što ja ne znam u ovom trenutku ja nemam jasno koliki mi je napon, na primjer. I hajde da vidimo sada šta će da se događa u kolu. Dakle, dioda D4 je vodila, nešto treba da tu diodu D4 zakoči. Dakle, evo je ovde i D4. Ako sam uključio prekidače, logično je da će da mi se nekakav pozitivan napon raspodeli na primar i na rasvjetnu induktivnost. U tom slučaju i dioda D3 će da počne da vodi. I sad imate neobičnu situaciju u kolu. Da vam vode i dioda D4 i dioda D3 istovremeno. Ok. Da li je to moguće i do čega to dovodi? Hajde da vidimo. Dakle, pazite, dioda D4 vodi, dioda D3 vodi. Koliki je onda napon ovde? Plus, minus, nula. Koliki je onda napon ovde? Plus, minus. To je 0 kroz n puta 1, dakle to je dalje 0. Dakle, koliko je VL sigma? Dakle, VL sigma je jednako, uključen prekidač, VL sigma je jednako VI. A to mi je jednako L sigma DI, i primara, DIP, po DT. Pošto L sigma mala induktivnost, ovaj rise, ovaj nagib struje, će da bude jako velik. Dakle, brzo će struja da nastavi, brzo će struja da počne da raste. Ok, a čekajte, šta mi je to IP? Setite se strujne jednačine idealnog transformatora. N puta ID3 sa plusom koji izlazi iz tačke, pa ovde imam plus, šta se događa ovde, sa plus izlazi iz tačke, ovde će biti struja koja ulazi u tačku, znači bit će minus 1 puta IP, a IP je ujedno i IL sigma, minus 1 puta IP, neka bude za sada IP, je jednako 0. Zašto? Dakle, IP ulazi u tačku, ID3 izlazi iz tačke, N puta ID3. Dobro, to je to. A, to IP je IL sigma, dakle to će biti L sigma, D i L sigma po DT, i ovde ću, korektnosti radi, da napišem to isto, napisat ću da je ID3 jednako 1 kroz n puta i L sigma. Aha, super. Sad pazite šta se događa u kolu. Dakle, ja u kolu imam situaciju da mi L sigma raste. Dakle, L sigma je počelo sa nulom i L sigma je jednako nuli. I imat ću rješenje da je i L sigma jednako. Početna vrednost je nula. Nakon L sigma je V in. Znači imat ću V in sa L sigma puta T. Ok, to je to. Dakle, struja rasvjetne induktivnosti linearno raste. A šta se događa sa ID3? Pa ono je konstantom vezano, dakle, konstantom proporcionalnosti vezano sa IL sigma. Dakle, kako IL sigma raste, tako raste ID3. Do kada će ovo stanje da traje? Vidite kako je namerno uvedena cela stvar. Uvedena je tako što sam ja prvo pričao onu priču o kratko spojenom transformatoru usled istovremenog vođenja diode D3 i D4. Taj slučaj sada imate kod prebacivanja provođenja sa diode D4 na diodu D3. Dakle, šta se događa u kolu? Struja rasvjetne induktivnosti polako raste. I ona će da raste sve dok celu struju ID4, a to je I0, ne preuzme D3. Dakle, šta mi imamo? Imamo sledeće. Imamo da će da struja ID4, koja je bila na I0, padne na nulu. Ovde će da bude vreme T. Ovde je početak nula. Ovde će da bude vreme T. A šta se događa sa diodom D3? Struja diode D3 je bila na nuli. Zbog rasvjetne induktivnosti ne može trenutno da skoči i ne može trenutno da preuzme provođenje od D4 i ona će polako da raste do I0.
U ovom segmentu imate provođenje dioda D3 i D4. Pre toga je vodila dioda D4, posle toga će da vodi D3. Dakle, vidite da postoji postepen prelazak, prenos provođenja, sa diode D4 na diodu D3, kao posledica rasitne induktivnosti. I taj postepen prelazak će pozitivno da utiče na smanjenje prekidačkih gubitaka i koje čega drugog. I on će da traje određeno vreme. To vreme ću da zovem, kako neka bude, delta T1. Ajde, neka bude to znaka delta T1. E sad, ovo je struja ID4, ovo će biti ID3, da ozvrče. Šta mi još treba od struja? Treba mi struja IL sigma. Ok? Vreme T. IL sigma je počelo sa nulom. A kad dođemo do delta T1, IL sigma će da bude toliko da vam zakoči diodu D4, odnosno da celu struju I0 preuzme dioda D3. Dakle, koliko je IL sigma? Dakle, IL sigma od trenutka delta T1 je jednako ID3, to je I0 puta N. Ok? Dakle, N puta I0, 1, to je to. Dakle, ovde će da bude N I0. I sad vidite šta se događa. Ovo IL sigma je uzrok svega. Nije moglo trenutno da se promeni, promenilo bi se trenutno u slučaju da je IL sigma jednako 0, nego je rasla tokom delta T1. Taj rast je dovodio do postepenog rasta struje diode D3 i do postepenog opadanja struje diode D4. Na taj način ste postigli soft, mekanu komutaciju diode D4. Jer šta se događa ako naglo primenite pozitivan napon inverzne polarizacije na diodi? Vi nju naglo zakočite. I onda pogurate struju u inverznu stranu, prvo da pobijete nagomilane sporedne nosioce, a onda potom da raširite oblast prostornog tovara. I tada potekne jedan vrlo jak i neprijatan negativan spajk struje, koji pravi smetnje i koji pravi prekidačke gubitke. Na ovaj način rasitna induktivnost čak pozitivno deluje. Ona vrši mekanu, postepenu komutaciju prebacivanja provođenja sa diode D4 na diodu D3. I vidite koliko je to čudno. Nešto što je rasitna induktivnost koja je na primaru je napravila na sekundaru ovakav efekt. Koliko je delta T1? Evo ovako. Imate diferencijalnu načinu koja kaže da je L sigma, pošto je napon konstantan Vin, mogu da pređem na konačne razlike, delta IP, kroz delta IP, delta IL sigma, da izbacim struju primara kao nebitno sada, dakle to će biti delta IL sigma, čekaj sam ovo prišao, delta IL sigma, delta IL sigma, sa delta T1 je jednako, čemu je jednako Vin. Koliko je delta IL sigma? L sigma, delta IL sigma, krajnja vrednost, I0 puta N. Hajde da ga napišem onako kako ja to govorim, to je N I0. Ja se izvinjam, nervozan sam jer stalno moram da gledam na sat da me ne zaključaju. Dakle, tu će biti N I0. Kolika je početna vrednost? 0, to neću da pišem, dakle, ajde da napišem minus 0, kroz delta T1 i jednako Vin. Odavde dobijete da je delta T1, delta T1, prvi komutacijni interval, jednak Vin, sad ovako, delta T1 je L sigma, N i 0, L sigma, kroz Vin. Tako. I to je vaše trajanje prvog komutacijnog intervala. Ako je L sigma jednako nuli, delta T1 je jednako nuli, sve u redu. Što vam je Vin veći, to vam je delta T1 kraće. Što vam je L sigma manje, to vam je delta T1 kraće. Što vam je I0 manje, to vam je delta T1 kraće. Eto, to je to. Dakle, ovo vam je nov fenomen koji nismo nacrtali ovde. Možete zamisliti na šta bi užas bio da sam ove dijagrame na ovolitskoj tabli crtao još sa tim komutacijnim intervalom. Kako ovaj proces izgleda? Ako ne pretpostavimo da je beskonačan ovaj kalan, da je struje i nula, i da je ovaj beskonačan, da je ovde struje nula, možete da vidite u vašoj skripti. Dakle, jednačine se zakomplikuju, sve teže i teže se prate. Ovo je bio trenutak inspiracije koji je dobrim delom uslovljen time što će za 15 minuta da zaključuje zgradu, te ću ja morati malo da skratim ovaj čas. Ok, dakle, to je bio prvi segment. Dakle, zapisali ste sve ovo, a ja ću imati snimak, pa ću onda da uzmem da stavim to na papir i kažem to je bio trenutak inspiracije. E sad sledeća stvar je druga situacija, a u toj drugoj situaciji se iste stvari događaju, samo su početni uslovi drugačiji.
taj trenutak se nalazi u DTS i ja ću tada u DTS da ugasim prekidače S1 i S2. Šta će se desiti tada? Ima li pitanje dok brišem tablu? Ovo je relativno podnošljivo obrisano, da mogu da pišem. Vidite da sad fušerim i ne pravim pauze za brisanje table. Evo se, dakle, nema više ovde pretpostavljene nule, ovde isto nema pretpostavljene nule, ovo je naravno pogrešna krpa, ova je tačna, to jest manje prljava, to jest neznatno manje prljava, ali to je to. Šta se događa sa diodama? Ona dioda koja je izvesno vodila je dioda D3. Ja sam je nacrtao. Dioda D4, da vidimo šta će da bude sa njom. Dakle, ona ne vodi za početak. Imam L sigma i ovde imam struju magnetizacije. Struju magnetizacije je predstavljena strujnim izvorom koji će da bude i E. Ok, to je to. E sad ovako. Kolika je struja primara? IP, dakle ovde je ID3. Dakle, imam D1 puta IP, sad su okrenuti smerovi, dakle, smer je plus sa strujom koja ulazi u tačku, pa onda izlazi iz tačke, minus N puta ID3, jednako 0. Dakle, analogna elektronika jednačine transformatora idealnog. To je to. Onda imam da je IL sigma, a ona je računata uvek u ovu stranu, dakle, IL sigma jednako IM plus struje primjera. Ovo IM neće da bude sasvim tačno, ali će da bude manje više konstantno tokom intervala komutacije, ako je interval komutacije kratak. Ako je ono delta T1 negde ovde, onda ste mogli da kažete, ok, to IM nije bilo ništa, to je bilo jednako ovde. Dakle, to je ILC, važi. I sad da vidimo šta se događa kada smo raskačili prekidače. Kada ste raskačili prekidače, struja rasvetne induktivnosti mora da teče, pa mora da teče tačka. Ako ona mora da teče, diode D1 i D2 odmah počinju da vode. I sad, pošto neću više ovu šenu da koristim, S1 i S2 mogu da izbacim iz šene, ne treba da više, mogu da pojednostavim. Diodu D1 i D2 ću da šlusujem i oni će izvesno da vode. Vodit će... Ovo snima? Aha, samo sekund. Da pronađem gde mi je telefon da uključim snimanje. Dakle, nastavljamo prekinuto u pola časa, a prekinuto u pola časa zbog radosti zaključavanja fakulteta, pa nisam mogao da dosnimim još 15 minuta. Pa, pošto nisam mogao da dosnimim 15 minuta, sada dosnimavam 15 minuta nakon 3 dana, tako da sam malo izgubio kontekst. Ok, vaši. Znamo gde smo. Stali smo kod toga da sam ja za potrebe modelovanja prelaznog procesa uključenja dioda D3 pristupio tako što je vodila dioda D2, nije vodila dioda D3, pa je počela da vodi dioda D3. Smatrao sam da je I0 konstantno, smatrao sam da je IM konstantno. Dakle, u trenutku T je jednako 0, ja sam imao da je IL jednako I0, a to je bilo 0 plus i 0 minus, a IM, LM, tako sam ga označavao, je bilo jednako 0. Ja sam sa time došao do toga da mora postepeno da se uključuje dioda D3, da neće odmah da preuzme celu struju provođenja I0. I u tom slučaju, u T jednako 0, to je vredelo. Dakle, u T jednako 0 minus, šta je bilo? Vodila je dioda D4, tu je pisalo D4, i ništa više nije vodilo. U trenutku T je jednako 0 plus, šta se desilo? Vodili su prekidači S1, S2, nisu vodile diode D1, D2, vodila i dalje dioda D4, D3 nije odmah preuzelo provođenje. Dakle, to je otprilike kontekst koji smo imali. I to se događalo u T jednako 0. U T jednako 0, u 0 minus i 0 plus morali smo da imamo iste struje. Relativno kratko je trajao prelazni proces, pa sam smatrao da su te struje konstantne.
U 0 minus, kažem, vodila je samo dioda D4 i kada sam uključio prekidače, uključila se dioda D3, nije odmah preuzela provođenje i the point je da nije odmah preuzela provođenje. Dakle, to je ono što je vraćanje mene u kontekst zato što mi je mučki prekinut čas. Okay. I sad ja pristupim sa tom istom logikom trenutku isključenja prekidača. Isključio sam prekidače, obrisao sam ih napolje. Dakle, to je to, još malo da doradim brisanje. Ostala mi je rasjetna induktivnost. I sad ovaj trenutak koji razmatram je T jednako DTS. U trenutku DTS IL je jednako I1, nije I0. ILM je jednako velikom IM. Međutim, to je jedno i drugo konstanta, dakle suština da je konstanta. Ja ću da sa tom pretpostavkom pristupim cele stvari. I onda kažem ovako, u T jednako DTS minus. Šta je vodilo? Vodila je dioda, vodili su prekidači S1, S2. Vodila je dioda D3, diode D1, D2, kako god da smo ih označili. Mislim da ovde bila, ovde su bili prekidači, pardon. Ovde je bio S1, ovde je bio S2. Dioda D4 nije vodila. Dakle, sve je to vodilo. Ok, to je to. Ja se sada pitam, šta će da vodi? Dakle, ja pokušavam da popunim ovu kolonu. Dakle, T jednako DTS plus. Dakle, ja pokušavam sada da shvatim šta će da se desi, šta će da vodi kada ja prekidače isključim. Ono što mora da se desi, to sam vam rekao na prethodnom času, moraju da vode diode D1, D2, ja sam ih na prošlom času zamenio šlusevima. Ok, važi, to je to. Onda kaže ovako, aha, dobro, šta se događa sa D3 i D4? Da li će odmah da počne da vodi D4? Da li će postepeno da se prebacuje provođenje sa D3 na D4? To ćemo da vidimo, polako. Ono što znam. Znam da za ovaj idealni transformator uvek važi jednačina, da je 1 puta i primara, dakle ulazi u tačku 1, dakle to je sa plusom, izlazi iz tačke D3, n puta D3 jednako 0. Isto tako znam da je IL sigma, dakle ovo je ta struja, IL sigma, jednaka struja primara plus struja magnetizacije, koja happened to be da u DTS je veliko IL. Ok, to je to. Zašto sam ovde napisao struju primara? Pa ne moram da napišem, mogu da napišem ovako, da IL sigma jednako IM plus, izračunam odavde, i to IP, struja primara, je N puta ID3. Ok, to je to. A koliko mi je ID3? ID3 sam ja pretpostavio da je, šta? Da je ID3 konstantno, bilo je I0, sada će, excuse me, nisam to promenio, biti I1 plus NI1. Super, to je IL sigma. Šta sam rekao za ovo konstantno? Šta sam rekao za ovo konstantno? Koliko je VL sigma? VL sigma je jednako L sigma DIL sigma po DT. Što je jednako? Konstantno, konstantno. Sabirem dve konstante, dobijem konstantu. D po DT je 0, 0. Ups! Do čega to dovodi? To dovodi do toga da pod navedenim pretpostavkama, koje su samo pretpostavke. Ja ništa ne kažem da li su tačne ili nisu. Ja pokušavam da analiziram na najjednostavniji mogući način kolo i logično je da tako pristupim, jer mi je dalo smisleno rešenje koje inače može da se proveri lako na svakom konverteru za proces uključenja. Ajde vidimo da li to radi za proces isključenja. Ako je ovde napon 0, koliki mi je napon ovde? Plus minus Vin. Ako je tu napon plus minus Vin, aha, minus na tački, minus na tački, plus na netački, koliki je ovde? NVin. Do čega to dovodi? Ups. Dovodi do toga da imam negativan napon ovde. To je negativan napon, do čega će da dovede? Ali će da vam pogura provođenje diode D4. Pogledajte. Dakle, bilo kako ideja o postojanju negativnog napona ovde dovodi do provođenja diode D4. Dakle, šta će da uradi? Taj negativan napon, on će da natera D4 da provodi, ona će postati provodna, ima plus na nodi, minus na katodi, a dioda D3, za razliku od prethodnog slučaja, momentalno postaje otvorena veza. Ok? To je to. Šta se po ovoj logici događa dalje? Po ovoj logici dalje kaže, aha, koliko je ID3? Pazite, ovo važi pod pretpostavkom da D3 vodi. Ali ako D3 ne vodi, IL sigma je jednako IM. Dakle, šta bi ovde bilo bolje napisati? Bolje bi bilo napisati da je IL sigma jednako IM plus N puta ID3 pod pretpostavkom da dioda D3 vodi. Ali ako dioda D3 ne vodi, to vam postane 0, ostane vam samo IM. Dobro. I do čega to dovodi dalje?
dovodi do toga da ovaj L sigma, da li provodi jednu konstantnu struju, IM, ili zbir dve konstantne struje, napolje njemu je 0, 0, to je to. Ništa se ne događa. Dakle, pogledajte kako se redukuje vaš sistem. Dakle, ovde, ovaj primer, IP više ne postoji, tu se ništa ne događa, to je to. Tamo imam otvorenu vezu, dakle, ova dioda otvorena veza, nikako ne utiče. I sad imam struju IM koja će večito da teče u ovoj strani. Ok. Prevod na srpski. Šta se zapravo desilo? Desilo se ništa. Vi ste prebacili provođenje sa D3 na D4 odmah. Rasipna induktivnost se prazni zajedno sa magnetizacijom induktivnošću. Prema tome, za sam trenutak prelaska u T jednako DTS plus, šta će da vodi? Vodiće diode D1, D2, to su zamene diode, ovo ovde je bila, ja mislim, D1, ovo ovde u tom slučaju D2 one vode, vodiće dioda D4. Neće da vodi S2, S1, neće da vodi dioda D3. Dakle, odmah ste upali bez soft prelaznog procesa koji smo očekivali, ali se nije desio. Jednostavno, upali smo u pražnjenje magnetizacijone induktivnosti i preneli smo provođenje sa dioda D3 na diodu D4. Kako ide pražnjenje magnetizacijone induktivnosti? Evo ovako. Dakle, ovaj LM, sad uzmete i release the assumption. Dakle, odreknete se te pretpostavke i kažete, ok, važi. Ovo je bilo samo u tranzijentu. U tranzijentu ovo L sigma nije igralo praktično nikakvu ulogu, u tranzijentu isključenje. U tranzijentu uključenje je igralo značajnu ulogu, ali za isključenje nije imalo nikakvu značajnu ulogu. I ovde imate LM. I šta se događa? Cela induktivnost primara se preko diode D1 i D2 prazni. Dakle, ne ona induktivnost koju su očekivali samo LM da će da se isprazni, nego će se istovremeno softly isprazniti L sigma i LM. A šta vam je to L sigma i LM? To vam je ona induktivnost koju vi vidite, na primjeru, kada vam je sekundar otvoren, a ovde vam je sekundar otvoren. I to je to. Dakle, šta se događa? Ništa. Praktično isto što smo i nacrtali ovde. Dakle, proces uključenja, imate soft prebacivanje sa diode D4 na diodu D3. Proces isključenja prestane da vodi dioda D3 odmah, prazne se i rasipna i magnetizacijona induktivnost vezane na red, kako zapravo i jesu, kada ne vodi dioda D3 u VI i to je to. Dakle, ništa fundamentalno se neće desiti. Dakle, evo šta smo uradili sada. Sada smo prošli uticaj snabovanja, odnosno uticaj i rasipne induktivnosti na rad konvertora. Naravno, to se može matematizirati dalje. Ja sam vam to izmatematizirao u skripti na jedan način, ovde sam vam izmatematizirao na drugi način. Vodite računa da je potpuno normalno da kad upadate u neko novo stanje provođenja, kao što je bilo ovo sada, ne možete odmah da se snađete, ne možete odmah da vidite šta je. Vi pretpostavite da vodi dioda D3, jer je bio soft prelaz sa D4 na D3 kada ste radili uključenje. Vi očekujete da će prilikom isključenja da bude isto. Ne događa se isto. Događa se drugačije. D3 odmah prestane da vodi. Međutim, LM i L sigma se zajedno isprazne sa D1 i D2 i vrati se ta energija nazad. Evo. I to je to. I ovim smo završili sa forward konvertorom. Međutim, imam još jednu stvar da vam ispričam šta se događalo sa magnetizacijom, a to je ovo ovde, to ću vam ispričati malo kasnije. Ali ovaj konvertor, forward konvertor sa dva tranzistora, je značajan po tome što nema problem sa rasipnom induktivnošću i sa snabovanjem. Jednostavno, rasipna induktivnost vam je tako lepo uklopljena da neće da vam pravi veliku štetu, a da ono što je energija akumulisana u svakom trenutku, u svakoj periodi prekidanja, u L sigma, u rasipnoj induktivnosti, se u svakoj periodi vrati nazad u VI. I to je to. Jedan vrlo efikasan konvertor, meni vrlo drag za pravljenje, zato što je jako zgodan, energetski efikasan, ima dobar koeficijent korisnog dejstva. Ok. Prednost je manje. Komplikovan je. Ima dva prekidača. Evo sad da vratimo te prekidače, čekajte malo da vas podsjetim na tu šemu. Dakle, to će da bude kratko, nemojte da se uzbuđujete, ništa oko toga. Dakle, ako ovde bio da D2, ovde je verovatno bio S2, ovde će verovatno biti S1, to uvek nacrtate drugačije, i ovde će biti vaš primar transformatora, ovde je bila struja primara IP, i taj transformator je bio sa tačkom ovde, i tu je pisalo 1. Ovde je bila dioda, D3, i sad ovaj VIN i NVIN nam više ne znači ništa, pošto smo razmotrili taj poseban slučaj. Evo ga, i to je gotovo. I gde smo sada? Ovakav konvertor. Prednosti manje, još jedan tranzistor.
mana jedna dioda, mana druga dioda. Imate dve diode za magnetizaciju, umesto jedna. Međutim, ako je veliki ulazni napon, dve diode za manji napon koštaju manje i lakše se hendluju nego jedna za visoki napon. Ista priča je sa dva tranzistora. Dakle, s te strane, ako mi je VIN visok napon, apsolutno prednost ima ovakva konfiguracija. Bez obzira na još jedan prekidač, bez obzira na jedan high-side driver. Što se tiče sekundara, sekundar uopšte ne vidi kako ste vi njemu napravili na izmenični napon i kako ste vi napravili demagnetizaciju jezgra. To se sekundar uopšte ne tiče. Ovaj primar, primarna strana, je ista za flyback sa dva tranzistora i za forward sa dva tranzistora. Ok. Šta je forward u poređenju sa flybackom? Komplikovanije. Ima kontinuulnu struju prema kondenzatoru, prema tome ovaj kondenzator može da bude manji i sigurno je manje njegova efektivna vrednost struje nego kod boosta, back boosta, zato što je struja kontinuulna. Dakle, struja kondenzatora, ako koristite small ripple aproksimaciju, je jednaka nuli u ustaljenom stanju, što je velika prednost. Prava prednost je smanjenje transformatora. Zašto? Zato što pogledajte kako izgleda struja magnetizacije ILM. A šta je srazmerno toj struji magnetizacije? Evo ovde, ILM, fluks u jezgru, lambda. I kuda se kretao fluks u jezgru? Dakle, imate karakteristiku jezgre koja izgleda otprilike ovako. Ona je mnogo strmija nego za flyback konvertor, što neće vam biti do posle kolokvijuma jasno zašto, jer ću vam posle, zbog potreba kolokvijuma, posle sam planirao da vam ispričam projektovanje transformatora i Kalemova. Problem je sa ovim zasićenjem. Što je veći transformator, to vam je dalje zasićenje. Gde se vi krećete? Krećete se ovde. Dakle, ovo ovde je vaša struja magnetizacije, ovo ovde je vaše lambda magnetizacije maksimum. I to je to. I vi se krećete od nula i koristite samo jednu stranu jezgra. Gde je maksimum do koga možete da dođete? Pa kažete, hoću da uzmem najmanje moguće jezgro, pustim malo lufta i ovo je to jezgro i ono je simetrično na donjoj strani. I na taj način radite optimalno, odnosno nije čak optimalno, nego racionalno projektovanje jezgra, dakle, izaberete jezgro koje je ovako. Šta je problem? Problem je što vaše jezgro ide samo u jednu stranu, ne vozite ga u suprotnu stranu, ne koristite ovu stranu karakteristike. Pa zašto imate tu stranu karakteristike? Zato što samo takve feromagnetske materijale postoje. Vi nemate feromagnetski materijal koji ovde ide u zasićenje i ovde ide u zasićenje. By the way, ono što sam ranije pričao, ovo lambda vam je srazmerno sa B, veza je vrlo jednostavna. Šta vam je lambda? Lambda vam je broj navojaka onog namotaja koji je ovde 1. Dakle, moram da koristim veliko N da ga ne bih brkao sa ovim prenosnom odnosom N, dakle, ovoga N, puta Fi, što je jednako N, puta A, Fe, površina ferromagnetika puta B. Dakle, to vam je srazmerno sa B. A i M vam je srazmerno sa H. Dakle, vaša kriva magnećenja vam diktira gde ćete vi, kako će da izgleda ova kriva. Naravno, ona izgleda tako, ona nije ovako deo po deo linarno, nego je nešto ovako krivo, pa to još ima i histerezis i koje što drugo. Dakle, šta je problem u ovom slučaju? Kod forwarda je problem što vi koristite samo jedan polaritet. Dakle, koristite samo jednu stranu vašeg jezgra. Kod flybacka je situacija bila još gora, jer na vašoj karakteristici ste se kretali samo ovde, u jednom delu te pozitivne strane, a ovde ste makar spustili do nula. I to je dostignuće. Da li je moguće da koristite i drugi deo karakteristike? Da li je moguće da se spustite i ovde? Odgovor je da, naravno, moguće. I tri konvertora koji to rade ću vam ispričati u predavanjima koje slede. Naravno, svaki od njih će doneti i neke nove komplikacije i neke nove probleme. Zbog toga se ne uči samo jedan konvertor i zato ne postoji jedan konvertor koji je optimalan za svaku situaciju. Dakle, postoje konvertori koji su za neke situacije dobri, za neke loši. Za male snage, flyback. Za malo veće, forward. Ako vam treba baš nešto što je velika snaga, to je push-pull. Pardon, push-pull za niske napone. Za veće napone, full bridge. Velika snaga, veći napon, full bridge. I generalno full bridge je najbolji, ono je konvertor svih konvertora. Za sirotinske aplikacije half bridge. Svaki od njih pojedinačno ću vam obraditi u narednim predavanjima. Ali metodologija analize je ista. Šta je bila poenta ovog predavanja? Iznenađenje u drugom delu. Gde vidite da vam se dioda D3 gasi odmah.
ovo nije tako očigledno i zahteva malo prakse i malo razmišljenja. Nemojte da očekujete tako složene stvari na ispitu. Ali nije loše da znate, jer ako se u tome snalazite, i na ispitu ćete se snaći. Ok, prilično delikatan konvertor sa dosta detalja iz teorije kola. To je bio kraj forward konvertora.